Ah, otta rosi, un mozzo se vosi, otta rosi, ma cartu rose, cartu i cui ete d'oro. Ja putem do Rosengrada, ja sam dobila ime po Rosengradu gradu. Jes, Boško Bore, ja sam pola sveta prošla, ali lepši i udobniji voz u životu nisam videla. Ja, pa to, eto, ja sam se potrudio, to je moj voz, stamen kamen, stamenku, dao sam mu ime da bude onako baš... Jel se vama spava? Da. A odakle putujete? Putujem iz Afrike. Iz Afrike, ja u Jezdi. 77 dana sam ja na putu. Jo, pa to je važno. Jedno čekam ja. Stigne u rože. Ja, ali ja kako vidim, vi imate neke lepe minđušice ovde. A da, kupila sam ih u Africi. Pogledajte malo bolje. Ovde ima srce, a ovde ima neko pero. Jeste. Tamo u Africi su mi rekli da pero donosi sreću onome ko ih nosi. Jeste. A srce donosi... Ljubav, draga moja. Da. Samo se vi odmorite, draga moja, odspavaj. I jednom kozom sanjam, crnjam voz, moj mali kurek voz. I srećan sam, srećan sam skroz, a nadam se da srećan je i voz.